Ustajem u 6 ujutru. Zapalim cigaretu. Obučem se, operem zube. Siđem dole do cipelarnika. Obučem patike. Zatim na doručak odem, doručkujem. Trudimo se da odemo što pre kući. Postoje kompleksi u ovom domu. Na tri prste se stavlja cigareta i zapali se. Naprimjer, kompleks je da pališ posle nekog ko je homos, to je onaj što ne bleji sa nikim, što cinkari, naprimjer. Sa njima se ne družimo i tako, ostalo, stvarno. Jebu pivu, nemaju klime, sebra kidam rime, nema dalje. Hoću te zlatne medalje, kidam kranje, ajmo dalje. Sada hoću da čujem moga brata bliskog. Ajde sada slušajte mog brata rimskog. Dobar dan, ja sam Milan Janković Čorba. Ja sam Rimski. Ja sam Korona. Dobrodošli u novu epizodu Gastrohuda. Danas se nalazimo u vaspitno-popravnom domu u Kruševcu, gdje ćete vidjeti kako žive i kako provode vreme naši klinci. Danas je sa mnom ovdje brat, geto brat, od nule do miliona, brat Rimski, a uskoro će doći i Korona. Dobrodošao u Gastrohud, brate moj. Bolje te našao, brate moj. Hvala ti što si se odazvao i drago mi je što ćeš sa mnom danas da kuvaš, mislim što ću ja danas s tobom da kuvam. Hvala brate tebi na pozivu i na lepim komplimentima, ali ja ću danas biti tvoj asistent ili mali od palube, mali od stola. Dobro. Bićemo skromni, humble. Kao što smo već pričali, ja i ti malo ovako dok smo se privatno družili, mnogo voliš da kuvaš. Volim brate, to je nešto što onako kad imam vremena, mogu da kažem da mi je hobi, nije ni blizu ovaj nekog profesionalnog nivoa, ali... Da, volim brate, to me onako nekako ispunjava i čini srećnim. Dobro, kultura s juga je uvijek bila takva da smo mi morali brate? Da blejimo pored paprike, pored mesa, pa, brate, klanje, svinje. Tako je, znaš šta, ja sam isto koji ti jako mlad otišao od kuće i onda nekako naš brza hrana, ulica, brza hrana, moralo je nešto malo da ide naš onako tradicionalno, tako da eto, jedno po jedno sam učio. Vukao i dovukao sebe dotle dok sam sadak. Svaka čast, ljubite brate. Mi smo danas odlučili da za ovo djecu ovdje spremamo leskovačku mućkalicu. Tako je, tradicionalno jelo koje smo ovaj dugo godina, kako da kažem, upražnjavali. Da. I upotpunjavali praznine ovaj, u sebi, tako da, da, bit će tradicionalno jelo. Možeš samo ukratko da nam objasniš po tvom nekom receptu i recepturi kako to spremamo tamo? Pa, znaš šta, tu sad ima nekih pravila i mnogi ljudi koji su u svetu kulinarstva i gastronomije će mi možda i zameriti neke stvari, mi ćemo sada malo improvizujemo. Pravilno bi bilo da se baci meso na roštilj ili kako mi to kažemo na skaru i da poprimi kao i paprika koja bi trebala bude pečena i to je to što daje leskovački šmek upravo mućkalici. Mi ćemo danas to da improvizujemo na tvoju ideju. Okay. Pošto je to tako, ja ću sad malo se prilagodim ovdje situaciji. Ovdje imamo kazan koji smo već naložili. Ja si za to da se mi bacimo na meso pa ćemo uspud očaskamo. Absolutno. Ajde, brate moj, da ovu decu nahranimo danas po naš merak. Idemo.
Ništa rimski, ajde cepaj ti ovo meso, brate. E, ovdje imaš fijokicu, vidiš, to je naša, brate, daska, gastrohut, koju možeš da koristiš, cap ovde, kockice 2x2, dobro. Možemo to? Može, brate. Evo imaš nož, brate, izaberi sebi koji ti najviše odgovara. U oko, koji ti pravi merak? Evo ovaj, brate. Dobro, cepaj. To je to. Idem, tu sam ja. Idemo, to je to. Brate, meso je fenomenalno. Sad se nalazimo kec kućica. Ovo je krug gde inače mi boravimo. Tu, kad izađemo napolje, jedino tu možemo. Ovo je kuhinja ispred. Tu stanemo u stroji. Tu je brojanje, komandiri nas broju. Neki idu u školu koji nisu završili napolje da bi imali bar za hleba i to da zaradimo novac, da se zaposlimo. Deca kao što smo mi, jednostavno su naterani na to da krenu ovim putem zato što su ostali bez roditelja i jednostavno morali su da se snađu u životu sad. Neko ode da radi na građevinu, a neko uzme da opljačka banku. Pa šta je po tebi ispravljeno? Pa sve zavisi kakva je situacija. Nekad nemamo vremena da se razmišlja, nego samo moramo što brže da dođemo do kinte. Da bi iznajmili stan, da bi imali gde da živimo, da, ne znam, idemo ka tom nekom cilju da postanemo bolji i da imamo više. Ovo je, na primjer, neka tabela celokupne moje grupe, znači to su svi moji štićenici, gde ima, znači, matični broj, datum rođenja, dan kada je došao, samo da se ne vidi ova kolona krivičnih dela, radionica, škola, tako to su neke opšte informacije koje služe kao ovako neka preciznija, da ja mogu uvek u svakom trenutku da ja imam tačno podatak gde je ko od njih i kad mu je vreme za okončanje vaspitne mere. Pa tebra, ono, moraš da treniraš da bi imao zdrav duh u sebi, olakšati misli, ne moraš da se ubacuješ u neko razmišljanje, nego uzmeš i treniraš i izbaciš svu tu negativnu energiju iz sebe. Šta te nauči ovaj dom ovde i ovo vaspitanje novo? Samo malo drugačije razmišljam. Da si izvukao pouku? Ovde sam došao samo da odmorim i da nastavim dalje kad budem izašao. Došao sam dosta stariji od svih njih i malo drugačije delo imam. Pa ne uklapam se baš ovde, ne vidim sebe ovde. Tako da potrudit ću se što pre da izađem. Da nastavim normalan život napolje što sam započeo. Da, očekivao si neku ozbiljniju meru, je li tako? Da, svakako, zato što verujem da bi se u ozbiljnoj ustanovi malo bolje snašao nego ovde, zato što ovde između mene i neke dece na krugu ima razlike 6 do 7 godina. I onda mi baš nemamo neke zajedničke teme. Neko uzme jednostavno posveti celu pažnju, eto, na primjer, pljačkanju banke. I onda on misli u sebi da neće ono nikako doći do nekog problema dok je pljačka. Šta misliš, da li je dosadašnji boravak u ustanovi uspeo donekle da utiče na promenu tvojih nekih karakternih osobina i uopšte ovako stavova životnih? Pa ono, uspeo je da mi promeni u smislu da više razmišljam i manje žičanije reagujem na neke stvari. Sad karakter ne mogu da promenim niko, ali on prećuti na neke stvari za povedi. Mislim da si dosta razvio samokontrolu u odnosu na prethodni period i ranije kad si došao. Sada ipak znaš da što kaže izbrojiš do 10, pa tek onda da razmisliš o nekim tvojim reakcijama. Ne razmislim puno u napred. Gledam ono šta će biti u nekom kratkom periodu, pa sve posle toga je gde me put odvede. Na edukaciji smo radili neke kratke skečeve, smo glumili kako se i učili smo kako da se odupremo lošem društvu i lošem uticaju društva. Zanimljivo je, privodimo polako kraju. Ispričao sam vam problem s kojim sam se susreo
kojim susrećem trenutno i ne treba mi to u životu stvarno, zato što sebe zamišljam kao porodičnog čoveka, uzanog oca. Lepo, lepo. Jel veruješ u Boga? Verujem. Jel se moliš? Molim se. Drugi dan smo već s njima i nadam se da imaš neki dobar osjećaj. U stvari, kakav ti osjećaj, brate, realno? Pa, brate, stvarno su i momci i cure ovde super. Zajedništvo je jako. Što se tiče celog okruženja, baš su onako jedinstveni i vidim da ono se poštuju, vole i da ovaj su poslušni. Mnogo smo ljudi upoznali ovde koji se bave raznim nekim stvarima. Ima tu momaka koji repuju i to je jako dobro. Ovaj, ima i ovih što su u zanatu, je li tako? Da. Ne znam, zadovoljan sam, brate, generalno, stvarno je doživljaj fenomenalno. Mislim, nešto jako, jako specifično, ali nadam se da ovaj, smo uspeli da, eto, nađemo neku konekciju i razinu što se tiče ovaj, našeg i njihovog druženja ovdje. Da, a kaži mi sad ovu stvar, brate, koliko puta si kroz život mogao, brate, da napraviš grešku, da si bio na ivici, da eto možda si mogao i da mnogo budeš puta, jedan od njih. Mnogo puta, brate, kao i svi mi, ovaj, sve je to, samo mi kaže sad, ništa, sorry, uzet ću ja sam. Uje. Ovaj, mnogo puta, brate, znaš, jako je podneblje i vreme u kom smo odrastali bilo specifično, kao i sada, jel? Tako da, znaš, ali uvek moraš u sebi da nađeš nešto što te tera napred, što te vuče, nešto što će da te, kako ti kažem, skloni sa ulice. Tako da eto, za nekog je to fakultet, za nekog je to neki posao, zanat ili šta god drugo. U suštini mora čovek uvek nešto da radi jer je dosada đavolje igralište, a iz te dosade se rađaju razne neke peripetije. Da. Tako da puno puta sam bio na ivici i ono, to sam i opisivao kroz svoje pesme generalno. Ali ne znam, uvek sam nekako na kraju umeo da nađem ovaj izlaz iz problema, kao što iz svakog problema postoji izlaz. Nadam se da danas živiš svoje snove. Da, brate. Kako da ne. Jesi i dalje Peter Pan ili si ostvario svoje snove? Pa, brate, mislim da nisam više Peter Pan. Onako, neko je to s godine ima išlo, znaš. Opet kad si, ono, tinejdžer i sve, tu imaš neke velike snove koje ispuniš ili ih ostvariš na neki drugi način, ali sad sam malo realniji. Da. Sad sam real pan. Real pan, okay, for my brother real pan. Ručak i kako delimo sa ovom prostorom. Fantastično, brate, više mi se sviđa cela atmosfera da braća bleje s nama, brate, hrana je dobra, uživamo, mi smo prvi put viđamo s njima, oni s nama, ali nam srce puno ljubi. Kao da se znamo. Kao da se znamo. Ništa posebno. Nije, brate, da? Evo ga, brate, javlja se. Tu su najzastupljenija krivična dela imovinskog karaktera, krađe, teške krađe, razbojništva, takođe krivična dela koja ima elemente nasilja, nasilja u porodici. Imamo i dela koje su učinjene protiv zdravlja i života ljudi, kao što su ubistvo. Mi imamo štićenike koji su izvršili krivično delo vezano za zloupotrebu narkotika, tačnije neovlašteno stavljanje, korišćenje stavljanje u promet opojnih droga. Imamo fudbalski klub koji funkcioniše u okviru Vaspitno popravnog doma, fudbalski klub Mladost koji se takmiči u gradskoj ligi. Na raspolaganju su im takođe i
razne sekcije. Najproduktivnija je dramska sekcija sa kojom učestvujemo na raznim festivalima. Takođe u okviru doma funkcioniše atelje gde naši štićenici mogu da iskažu svoje slikarske sposobnosti. Štićenici koji nemaju završenu osnovnu školu, ovde imaju mogućnost i obavezu da završe osnovnu školu. Takođe oni koji žele da upišu srednju školu, takođe oni mogu da to urade ovde kod nas. Veliki značaj i veliku korist za naše štićenike predstavlja i emisija koja se to ovde snima i naši gosti, mislim na Koronu i Rimsko, koji su obavili ovde i održali jednu, da kažem, tribinu gde su jednim motivacijnim govorom sve naše štićenike motivisali da eto nastave nekim pravim putem, da nastave život onako kako bi trebalo, odnosno da budu korisni sami sebi, a i celom našem društvu. Ja sam uvek govorio, braćo, jebeš uspeh ako si sam u tome i jebeš uspeh ako nemaš s kim da slaviš. Tako je. Mislim da su braća pokazala jednu pravu bratsku priču, jednu pravu zajednicu, interesovanje za nekom istom ideologijom. I eto sad svi znamo ko su Rimski i Korona, znamo ko je Kački Dole mafija. Veliki pozdrav za brata Božu i drago mi je što su oni gosti kod nas i tek ćemo da se družimo, a sada bacamo meso da se prži. Stavit ćemo ulja da bi mogli da propržimo ovo meso. Opa. Je li dobra temperatura, kako ti se čini ovo? Brate, cvrči fenomenalno. Prvo moramo da napravimo jednu ispriku. Pošto ovo nije po pravilima, ali mi smo geto improvizatori i nemamo ovde rešetku, nemamo skarovu, a i pravo da vam kažem, ovo je kuvanje za oko 200-250 ljudi, tako da moramo da razmišljamo brzo, da budemo efikasni. Ovo će da bude dobro, jer meso kad se prži uvek je ukusno, jel tako? Apsolutno, to je cilj leskovačke muškelice, opet kažem, pošto nemamo skaru, znači u ovom slučaju ne ide prvo luk pa meso, nego ide meso pa luk. Dobro. Ništa, stavit ćemo da se ovo prži, idemo dalje da sečemo. Opa. Kako lepo miriši, kako se lepo čuje, a? Kako cvrči, a? Ju. Kakav će to šmek da bude, a? Da, to je to. Ništa, dok se meso prži, mi ćemo da krenemo da seckamo luk. Luk možemo na rebarca, pošto će on svakako da se ukuva sa... Čekaj da vidim tu tehniku, znači tako. Da, može, kako ti znaš, ti si kuvar, svakako kuvaš kući. Pa, brate, da. Voliš to, tako da... Honorarno. Ali oprezno, brate, mora pazim prst. Samo pazi, ljubite, brat, ne gledaj mene, molim te. To je isto kao kad bi ja gledao tebe kako ti repuješ, pa kao pokušam kao ti. Pusti, ovo su ozbiljne stvari. Kuvanje je, brate, umetnost. Znaš, pričao sam ti svoju teoriju o ljudima. To sam prvi put čuo ja o tebi i volio bih da podeliš to sa našom podrškom i ljudima. Ja sam siguran i kad smo blejali, pričali, pripremali emisiju, rekao sam, brate, mora znaš jednu stvar, da loš čovek ne može da kuva dobro. Znači, u smislu, kuvari su najbolji ljudi. Ti kad imaš ljubav za hranu, koju deliš sa drugima i ono, imaš, ispunjavate to kad gledaš kako neko uživa u tom i da ti neko kaže da, brate, do jaje, pokido si ga, to je to. Tako da moja teorija je da su svi kuvari mnogo jaki ljudi. A onaj ko je kuvaran, sprema dobro hranu, znači da nešto nije u redu s tim? Pa, brate, da, ili možda kuva pogrešnu hranu. To je to, znači, braćo, ljubav se prenosi preko hrane. Tako je, brate. Dobra hrana ne može da izađe od lošeg čoveka. Tako ga na krupno deljamo, aha. Slobodno, dobro. Ja sam prao sudove, ribo neke drljave, tamo šporete, rđave, majke mi. Ja došao, brat, i oni meni kažu, znaš da skuvaš paradajz sos? Ja kažem, ne znam, odakle znam, nisam ja kuvao, ja sam s Kosova, nisam imao struju. Ma da, završio si školu, aj ti ako ne znaš gde ću u ćošak tamo. Ja samo hoću da krenem priču da ništa u životu nije nemoguće. I koliko god ljudi te osporavali o nečemu što naumiš, smatram da ako zadržiš taj neki nivo u glavi, da je sve moguće.
i ja ćošak, brate, ponovo outsider. Ponovo, brate, svi gledaju mene, ja drugačiji, ponovo ja ne valjam. Ali sam rešio da budem bolji i rešio sam da budem najbolji. I onda sam ja počeo da gledam kako ovaj što zna da pravi paradajz sos, hteo sam da naučim taj paradajz sos i da pravim bolji paradajz sos od njega. I onda sam ja snimao i prva plata mi je bila 250 evra, radio sam 12 sati, uglavnom sam prao. Trljao i prao, trljao i prao, trljao i prao, trljao i prao. Ali Burazir je ovako s ove strane gledao kako se krčka paradajz sos. Ja sam bio, krenuo da treniram košarku, pretpostavljao se da ću napraviti neku karijeru i sve se tu nešto predviđalo da ću ja biti veliki u sportu. Roditelji su mi se pre smrti očeve razveli 7 godina pre nego da mi otac umre. Ajde, izrazit ću se onako baš da svi to razumiju. Koliko možeš ti da naneseš udaraca, nego koliko možeš da izdržiš i koliko možeš udaraca da primiš, a da opet ostaneš zdrav, mentalan i da se digneš gore. Više vremena provodio na ulici, okolina i tako dalje, tako da me to onako odvuklo iz sale, iz sporta, generalno izvuklo, nekako sam u nekom trenutku i uspeo da se vratim, ali već je to bilo, da kažem, prošlo je voz, neka ta moja neozbiljnost u svemu tome. Padneš, diže se, padneš, diže se, padi iznova, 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 sve dok ne prođe. Meni je trebalo 13 godina. Od 13. repujem, sa 26 sam napravio priču, 13. U tom trenutku kad smo se okupili 2012-13. godine, već 6-7 godina radili muziku i ja i on po nosu u raznim nekim ekipama, ja sam bio nekog svog partnera, on nekog svog. A je to bilo nikako do kraja nekako, ljudi nisu ni verovali dovoljno koliko treba da se veruje da bi ni iz čega, jer smo mi bez dinara krenuli u sve to, da napraviš to nešto. Svi vi trenirate, neki manje, neki više, ali treniranjem vežbate duh i vežbate zdrav razum i manje razmišljate o problemima koji su vas zadesili ili koje ne možete trenutno da rešite. Zato je trening uvek bio spas za zdravog čoveka i zdrava hrana. A meni je bio rep, ja nikad ništa nisam trenirao. Ja sam počeo da repujem, da pišem o životu, da repujem, ali nisam zapostavljao kuhinju jer sam video da je to jedino ono što mi daje prihode. Bilo kakvog zezanja, znači sam fokus nam je bio isključivo u studiju i kako da budemo bolji u svakom segmentu posla koji radimo. To nam je želja, to nam spašava celu situaciju, to je jedini neki tračak nade koji smo mi u tom trenutku imali. Živjeli smo nas četvorica, petorica u jednom stanu. I sam novac koji smo zarađivali, znači ja nije to bio neki novac, opet bili smo zona, evo može Rimski da mi ispriča priču, mi smo došli u Beograd, nemamo studiju, mi smo do tad snimali svu muziku u stanovima, montirali spote u stanovima, svaki moment, svaki dinar, sve je bilo usmereno ka jednom zajedničkom cilju. To je neki ideal koji dan danas negde nas vodi, bez obzira gde smo mi sad negde. I taj neki ideal je bio veći od nas. I, kao što znate, ljubitelj sam čvaraka, topljenja mesa, gde je uživanje malo rakija i nema puno stresa. Sad se ovde pravi leskovačka mučkalica, jesam dobro rekao čeliče, Đole? Leskovačka mučkalica. Lukac je spreman. Tako, brate, crni luk. Ovo je tradicionalna baza svih mediteranskih jela. Kažu, ne može kuvano jelo bez crnog luka. Nikako, brate. Stavili smo lukac. Opa. Kako miriše, sine. Sljedeći korak u operaciji mučkalica je kuhinska so. Zašto? Da bi se luk što brže upržio i da bi pustio vodu, kako bi mučkalica bila spremna na vreme. Stavit ćemo odokativno jedno dve šake. Može, može. Evo. Može još malo, mislim, evo. Može, slobodno. Velike količine u pitanju, tako da nema greške. Neće biti zgoreg. Nema greške, sigurno. Evo, možemo pomešamo tu. Kako da ne. Okej, okay, šta nam je sljedeći korak? Luk je spreman, meso, sve se to krčka, šta ćemo dalje? Pa, pošto paprika, njoj treba malo duže isto, pa ćemo paradajz kasnije, sad ćemo papriku. Vidi kako da, je lepa. Kako je lepa paprika. Prava, bre. Ja ću ti pokazati, verujem da ti isto znaš, ali najbolji način da očistimo papriku je ovaj. Sečemo do ovde negde, malo ga ovako odradimo.
onda je otvorimo, ništa ne bacamo, skidamo ovo, stavljamo tu, skidamo ovo, stavljamo tu. I to je to? I to je to. Ready to go? Ready to go, moj brate. Ok, može ovako, na duplo. Može tako. Pa dužinski još jedno. Pa dužinski još jedno, mi ti meni bacaj trakic ovde i ja cepam dalje. Dogovorili smo. Idemo, brate moj. Kaži mi što se tiče kuvanja, šta, šta ono sad, zoveš ekipicu, zoveš, brate, nekog ko hoćeš da obraduješ, šta bi bio tvoj izbor? Brate, baš tako, znači nekad, ono, bukvalno, uživam da, ono, napravim gušt za sebi drage ljude i, ovaj, tako, lup, ne znam, volim, znaš kako, kod mene imaš, ono, imaš italijansko veče, ne znam, može pasta, može bruschetta, da, da, bravo, bravo. Može vino, onda imaš srpsko veče, slaninica, neki duvan čvarci iz prža, ajvar, kajmak, proja, recimo, pričamo o daskama, znači da, nešto da, da, što je za uz tekmu, što je snack i tako te stvari. Onda, ne znam, imaš bavarsko veče, recimo, onda se uzme neko pivo, neka kobaja se baci tanka, neki vurs, neki kase, onda volim da pravim soseve, recimo, sam. Pritom gledam da, znaš šta je fora kod soseva, bar po meni. Ok, praviš sos, brate. U šta god da natrpaš puno majoneza, bit će ukusno, tako? Da, da, sad na dasku ovde možda ga namažeš. To je kao skrčenica neka jebija. Tako je, međutim, ja majonez vrlo retko koristim, meni je baza uglavnom pavlaka. Odlično. I ono to, pavlaka, senf, čili, šta ja znam, razne neke tu varijacije i onda ono, ne znam, malo granula, malo ulja, malo bibera, svašta nešto začina. Inače, kao i ti, freestylujem, bukvalno ono, otvorim frižider i to sam naučio u nekim danima koji su sad iza mene, kada nije si bio... Si morao da freestyluješ? Pa nije bio baš frižider, nisam ja freestylovao što sam teo, nego, razumeš? Tako je trebalo da bude. Tako da, da, ali to me naučilo da ono, ni od čega napravim nešto, razumeš, ono, ne znam to, od dve paprike malo sira, nemam pojma, napuniš papriku sirom, pa zapečeš malo, ono se stopi, ovako dobiješ kao brusket paprika sir. I onda sir. Bude kao jebati sve ovo skupo. To je takozvani leskovački sladoled. Leskovački sladoled. Tako je, kad se paprika sveža, napuni sirom. Oh. Ne, ali iskreno, brate, jako smo brzi, jebate, ja ono, znaš. Jesmo, brate, dobri smo, znaš šta. Možda se nekad nađemo možda u nekom bojnom polju. Tako je, brate, u nekoj kuhinji. Mada evo, tu smo sad, do duše, na istom smo frontu. Da. To je to. Ništa, cepam ovo. Opa. Izvinite. Posjećemo i zelenu malo da može. Prošaramo. Hvala kolega. Molim kolega, bite. Ništa, neophodna nam je i zelena paprika. Malo zbog ukusa, a i zbog vizualizacije, da to sve bude skladno i prošareno, jeli, nekim veselim proličnim bojama. Došlo je vreme da stavimo i paradajz, da se on zajedno kuva sa mesom i paprikama. Ostavit ćemo ovo da se kuva još nekih sat vremena. Zanimljivo je svakako bilo biti deo dva dana Sivog doma u Kruševcu i neke stvari koje sam video ovde su me jako inspirisale da porazmislim dobro i o nekim svojim postupcima za dalje i u buduće. Ovde smo u jednom jako specifičnom mestu gde se noć i dan spajaju između žica i blokova od betona, gde su super klinci s kojima smo se super konektovali. Međutim, oni nisu ovde svojom voljom, već su ovde zbog nekih grehova i nekih grešaka i greškice koje smo svi imali, samo eto sudbina nekome na meni, jedno nekome drugo. Upoznali smo se sa ljudima koji ovde provode svoje dane i prosto smo se negde pokušali da shvatimo njihovu suštinu i da se saživimo sa nekom njihovom trenutnom sudbinom koja je vezana za ovo mesto. Imali smo jedan mini koncert, malo smo kuvali, malo smo se družili s njima i nadam se da smo uspeli da makar na trenutak njima ulepšamo i da im damo taj neki dašak nade kako bi
uspeli da pokrenu sebe i nađu sebe na skroz neki drugi način, u nekoj drugoj dimenziji. Srce kaldrma balkanska, sad na, odatle sam ja. Brate moje hladne ulice su alusijane su glave. Rakija udara ko Muhammed Ali, prangija kad se pije Rafal. Kriminal, mafija, kokain, kako boli to zna moj Balkan. Nekako juče kad smo ovaj držali onu tribinu, kao da sam im u očima video makar i trenutnu neku iskru, imaju neku perspektivu za neku bolju budućnost od ove ovde trenutno. Pravo mesto Boga je su vreme, ovo je zemlja. Ko će vola ova sudbina, odakle sam ja. Rimski brate, kako si secko taj beli luk burazeru, znači podjednako sve grmilica. Kako da ne, brate, garlikčina, obavezni sastojak svih jela na Mediteranu, a i šire. To ljubite, brate, ništa, ti to polako stavljaj tamo u kazan, a ja ću da pripremim peršun. Parsli. Parsli, brada. Ili, kako kažu Bugari, Magdanoz i Grci, Majdano. Znači, vidiš, ti toliko voliš peršun da si nauči kako se pa, kaže. Pa, brate, zato što ga oni trpaju ko blesave, ja nisam nešto ljubitelj, onda sam morao naučim da kažem šta neću. Aha. Znaš. Tako da, to je to. Ovo može da igle, a? Može. To jasne. Fijokica neće da padne. Neće da padne. Dobro. Fijokica. Mogu si da iskoristiš fijokicu za transport, ali nema veze. Nema veze, brate, idemo onako. Real. To je to. Kidalica, opa, ba, to asi brzo. Jelo završavamo. Peršunom. Stavit ćemo malo više, pošto brat Rimski obožava peršun. Sičko dobro je. Kolega, da li možete da promešate, molim vas? Apsolutno. Kaži mi, kad seckaš tamo, primetio sam da dobro hvataš ovaj ritam. U kom BPM-u najviše voliš da seckaš? Pa, 180. U 180. Da. Pa to je još brže nego afro. Kako je to? To je gastro BPM. Gastro BPM. Mnogo mi se sviđa, brate, kako ovo tvoje jelo izgleda. Ej. Razumeš? Feel the aroma. Real, brada. Ja, ništa, brate, jelo je super, probao si ga, začinio si ga, po tvom ukusu, drago mi je da smo uspeli da spremimo ovo, idemo na servis, a reakciju ćemo da vidimo kako će deca da reaguju na ovo naše jelo. Živela mučkalica, braćo. Vivala mučka. Braćo moja, hvala što ste bili gosti u našoj emisiji, ovdje imam neke skromne poklone za vas. Evo ovako, prvi poklon je voucher Gastrohood Cateringa za snimanje nekih novih hitova. Hvala, brate. Da ispoštujete braću. Hvala, bato. Ili za neko drugo dešavanje, ne mora snimanje ili okupljanje, neko zovete i mi dođemo, brate, i spremimo najjaču klopu. Može. Za sva okupljanja. E sad, na mom kolegi, jedan poklon simboličan ovako, da vidimo šta se ovdje dešava. Šta je to? Pomozi mi, kolega, molim te. Sine. Set Scepterovih noževa. Strava. Da brat može da hvala, secka, kolega. Da može da sprema. Hvala, i čast da se dugo zdravo hraniš, ljubite brat. Kako će da se seče? Ljubite brat. Hvala za to. Za brata. Kronu. Zlatna kašika. Isto jedno malo opa. Vežbanje. Hvala brate. Opa, kad budeš krenuo, svojim bodeš meso, a svojim sečeš, tako da... Tu ću s Božicom da pravim razne specijalitete. A za brata Božu, najautentičniji Scepterov parfem da mi miriše kad ustane ujutru da vas bat. Inspiriše. Braćo moja, hvala još jednom što ste hvala, se odazvali. Hvala, brate, na pozivu. Evo, dobro, moja braća s juga, od nule do miliona. Hvala, brate. Boža rimski korona. Čorba, Boža rimski korona. Živjeli, braćo. Opa, idemo. Evo ga. Ajmo, nosimo, braći. Šefice, rekli ste u 12, koliko je sati? 12, svaka čast. Nismo ništa isfolirali, drugari, tačno 12. Ja i brat rimski. Šefica je ocenila kao uspešan zadatak, tako da idemo na servis i da vidimo kako će braći da reaguju. Gledali još jednu epizodu Gastrohooda, sa nama je bio brat Korona. Hvala ti brate na pozivu. Hvala vama i brat Rimski. Hvala vam. Vidimo se ponovo.
U prethodnih 35 minuta videli ste deo onoga što smo poneli iz Sivog doma. Reperi Rimski Korona ostavili su deci muzički studio kao podsjetnik koliko daleko može da se stigne. I sa štićenicima u domu snimili pesmu. Opet noći ljube zoru, misli ove muče mene. Opet zaspo sam u bolu, ali rešit ću probleme. Opet noći ljube zoru, misli ove muče mene. Opet zaspo sam u bolu, ali rešit ću probleme. Sa mnom je i rimski, sa mnom je i čorba, sa mnom van. Nekad dignu svi te ruke kada vratim se u kraj. Nekad bili smo na ulici, sivilo ceo dan. A i dalje iste snove, sanjam nova kola stan. Sve je delovalo nemoguće. Ulica bez svetla, ja se vuko kao kuće. Gledam gde sam danas, znam gde sam bio juče. Pojače neka tuče. Opet noći ljube zoru, misli ove muče mene. Opet zaspo sam u bolu, ali rešit ću probleme. Opet noći ljube zoru, misli ove muče mene. Opet zaspo sam u bolu, ali rešit ću probleme. Dobro je sve, crna treša, Armani, znači gotovo je. Ti kad nas vidiš ruke digni, svako pored je brat. Novi dan, kila korona i sa nama ban. A čast je da imaš moj broj telefona. Sa betona, da čini preko vazdušnog džona. Deca paviljona, sivog doma, bez bontona. Rimski band, užu čorba i korona. Opet noći ljube zoru, misli ove muče mene. Opet zaspo sam u bolu, ali rešit ću probleme. Opet noći ljube zoru, misli ove muče mene.